Gospodine Ćiriću, evo da kažemo, tokom leta počela je rekonstrukcija sale, vi ste najavili prve građevinske radove, bilo je dosta problema oko administracije i javnih nabavki, ali evo očigledno da je naišao i nov problem kad je reč o stolicama. Recite nam o čemu je reč. Da, tako je, mi smo krenuli sa projektom, ovim međugraničnim projektom, još negde avgusta meseca. Zaista smo očekivali da se to sve uradi u najkraćem mogućem roku, međutim, došlo je zaista do nekih što objektivnih problema u startu, odnosno ispostavilo se da moramo da dodatno uradimo binu, zato što su daske otišle, tako da smo tražili dodatna sredstva, tu smo morali da čekamo nekih 2-3 nedelja da nam daju odobrenje i da sve to uradimo. To smo uradili na najbolji mogući način, čini mi se. Onda je trebalo da se nastavi sa ovim radovima u sali, međutim, došli smo do toga da treba da se postavljaju stolice, da kažem neka druga polovina ili možda trećina, zadnja trećina radova, međutim, došli smo do toga da su trebale da se postave stolice, međutim, stolice koje je izvođač radova nama doneo, zaista ne odgovaraju nekim minimalnim uslovima, jednostavno ne možemo da prihvatimo te stolice i insistiramo da se stolice vrati, da se naprave u mnogo boljem i da budu mnogo bolje i kvalitetnije. Jednostavno, očito da nismo uspjeli ono što smo planirali, da ga završimo u kratkom roku, da ga završimo bar do negde polovine decembra kako bismo mogli da radimo naše projekte, odnosno naše koncerte, kako bi mogli i pozorišti i neki drugi naši korisnici to da rade. Ostalo je da ćemo ući u 2014. godinu, možda je ova 2013. i malerozna što se toga tiče, tako da ćemo ući u 2014. godinu. Ja se zaista nadam da ćemo u prvih 2 meseca uspeti sve to da završimo, pošto ove panel ploče koje treba da budu na zidovima stižu negde krajem januara, znači one bi trebalo u prvoj polovini februara da se postave. I umeđu vremenu očekujemo da i ove stolice budu zaista onakve kakve bi trebale da budu, jer zaista ne verujem da ćemo u neko skorije ili dogledno vreme raditi ponovo salu Doma kulture. Vi ste pomenuli da je vama stigo, da kažemo, uzorak stolice, međutim, ovih prvih 60 ne odgovaraju tom uzorku koji vam je predstavljen. Apsolutno, znači, izvođač radova koji radi salu je dobio od svog podizvođača uzorak stolice i ta stolica zaista izgleda sasvim pristojno za razliku od ovih koji se trenutno nalaze u salu. Mi smo u subotu i razgovarali sa tim podizvođačom, oni ljudi su došli kada su doterali ove stolice i objasnili su nam da taj uzorak ne odgovara ovim stolicama koje su u sali, da su ne znam zbog čega pravili takav uzorak. Naravno da uzorak, na osnovu uzorka se i prave stolice i morale bi i ove stolice da budu takve kakav je uzorak. Ovo je nedopustivo zaista, ovaj način širenja, ne znam, stari šrafovi, kad se spušte sedišta negde veći razmak, negde manji razmak, jednostavno kažem, zaista ne možemo da prihvatimo da ove stolice budu nove stolice u sali Doma kulture. Kada se reši pitanje stolica, onda sledi raspisivanje tendera za 3D bioskop? Ne, raspisivanje za 3D bioskop sledi onog trenutka kad nam daju dozvolu. Mi već, čini mi se, 2 meseca da čekamo da nam se odobri da raspišemo tender za 3D bioskop, odnosno za opremu, znači nije to samo 3D bioskop, nego i osvetljenje koje će biti u sali. Međutim, za sada nam još uvek nisu odobrili. Zaista, čini mi se da to moraju da urade do 31. decembra i da ćemo onda raspisati tender, s tim što je tender 2 meseca je procedura samog tendera, posle toga verovatno mesec ili dva rok izvođačima da to urade. Tako da se zaista nadam da u nekom najbržem vremenskom periodu to bi trebalo da bude negde mart mesece. Znači da 2014. bude sigurno bolja i da dočekamo da kažemo i da imamo novu salu. Što se tiče sale, ja mislim svakako 2014. će sigurno biti godina kada će se ovo završiti, ali se nadamo da to bude što pre i u prvim mesecima naredne godine.